Ića se ljudi, dobrošeno je video danišće, kao što vidite po naslovu igramo opet Arsenal, ali ovo može da bude kao part 2 ili nešto tako. A, mislim, već smo započeli, tako da, ajmo. Ne znam, ne, verujem da će me Mihael opet kao pobediti, ali... Da, brate, kako si mi iz jednog udarca? Da, ja sam tebe backstabova, ako imaš nož i nekoga udariš u, no, u leđe sa nožom, onda ćeš da njih one-shotuješ. Nice. Kao sada što a pa neću mi da koristimo nož. Okay. Dogovorili smo se da nema noža. Aha, izvini, izvini, okej, okay, onda nema više noža. Pa tako smo se, ja mislim, dogovorili. Koristit sam pušku, vidiš. Da, da, okej. Okay. Ove, rekao si da se malo opustim. A, pa, da. E, inače, klikni X. Jesam već. A? Jesam već, prije video. Jesam, inače, ajde. Pa baš ljudi ne moraju da gledaju kako sam ja tebe pozvao. Pa da. Jer, konje. Konje. Konje? Koje crne konje? Konje. You horse. You little horse. You jika jika ko. You jika jika horse. Sad kao nasmijao ti se i sad ćeš da me ubiješ. Ja se plašim da ćeš ti od mene odjednom samo headshotom i od nigde. Brati, ja i ne znam gde si ti. Ja možda ja ne znam gde sam ja. A možda znam gde si ti. Ja. Odakle si me pratio, priznaj. Pa pratio sam te za nekoliko sekundi pa sam te onda headshotovao. Znaš kad sam plašao da te pratim? Ove, kad si krenuo uz ove stepenice. Flamethrower! Ej, šta je to, brate, odakle ti to oružje? To je flamethrower, dobijaš ga na 5 kilova. Na 5? Da. Mislim da ja ne mogu da vidim kako meci udaraju u zemlju. Ja imam pažljivo oko kad igram Arsenal. Ili bilo koju, ili bilo koju šutar igricu! A brate, rekao si da ćeš da se opustiš, ona pa, isti si kao i pre. E, ali znam da ti objasnim, teško je da se opustiš kad si dobar u jednoj igrici. Razumeš? Nije, vrate, ja se stalno opuštam kad igram s likovima koji ne znaju. Okej, okay, ajde pokušat ću nekako. Ajde pokušat ću da... I ono kao, nemoj stalno previše da se pomeraš, idi malo spori, ono, spori čoveče. Ali ja mogu da idem, ali onda trebam samo da držim ovaj pušku onda. To je jedin način da idem sporije. I nema skakanja kad se pomeraš, zato što to te ubrzava. Jel ti možeš, ali ja... Ja nemam, ja nemam! Rekli smo nema ove, kako se više zove, ne znaš. Nema noža. Pa ne, samo sam išao brzo s nožem. Samo sam to htio. Da. Odmah sam prebacio u pušku kad sam te video. Mislio sam da sam čuo neko da puca. Ne, nisam. Važi. Stvarno ne znam da sam ja. Samo idem, Mihael, ja samo idem s nožem da bi brže išao. Važi. Ne da bi tebe s nožem udario. Važi. Misliš udario leđe da me one-shotuješ. Da, pa ja to ne radim. Ja nisam takav igrač i za malo da skočim u vodu. Ne, nego, vej... Znaš šta ja mislim kad to kažem? Ja mislim na kao, ovej, ja mislim na kao, ne možeš da, ne, ja mislim kao, čekaj, da se shvatim šta sam želim. Ne možeš onako da me, da tačno kad me vidiš sa nožem, da samo ideš iza mene i odmah da me backstabuješ, to je tebi teško.
Ne, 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 ja držim već, ja već držim ovaj prst na slovu Q. Tako da mogu odmah čim te vidim ja da kliknem i to je to. Prebacim se na pušku. E, sad imam jedan malo, i sad imam snajper. Ja nisam baš dobro... A daj jednom da te ubijem, brate, daj jednom. Važi. A meni je malo te... Zato što sam ja veoma dobar u ovoj igrici... Meni je malo teško da se opustim. Evo te, evo me, evo me, pucam. Gde? Čekaj, ušao si, e, dođi. Čekaj, čekaj, čekaj. Okej, ne. Bre, bre, ubi me. Dobro. Eto te, više nema takva besplatnih killova, važi. Ali da se malo upusti. Ne mogu. Meni to preteško. Inače, ajde da te pronađem, iako ne znam gde si. Mislio sam da sam... Ne verujem da ne znaš gde sam. Ne, stvarno bre, pogodi iza tebe. Gledam oko sebe, nemate? Pa vidiš je stvarno, ne znam gde sam. Baš mrzim snajpera! A baš mrzim snajpere, ne volim snajpere. Uspao sam da te ubijem! Ali zbog nečega ovaj specijalan snajper mi je grozan, ja ne mogu da ga lijepo koristim, uopšte. Ne znam što mi je teško da koristim ovaj snajper, samo mi je grozan. Pogledaj iza sebe! Nije mi dalo da pucam. Stvarno, ja sam pipao ono dugme da se puca i nije mi dalo. Dobro, brate, moraš da priznaš da sam vežbao sad. Pa jesi, ja mogu da to da vidim. Ali jedino zato što sam se opustio. A, ne verujem ti baš da si se opustio, pošto kažeš kako ti je to preteško. Ne verujem baš da si se... Pa preteško mi... Pa mrzim ovu pušku, to je što želim da kažem. O, dobio sam ovi što baca plamen. Pa daj, ti imaš, i ti što imaš imaš ti dobre puške, ja nemam, ja imam groznu pušku, mrzim ovu pušku. Ova puška mi daje loše. Ajde, pusti ću te da me ubiješ da bi dobio bolju pušku, ajde, ubi me, ajde, ajde, Sada nazad, sada ću vam odšao. Jesi srećan? Da. Jesi srećan? Da. Ta puška je grozna u mojim rukama zbog nečega. Svaki put kad ja koristim tu pušku, ja ne mogu ni da radim damage zbog nečega. Ali vidio si dobro da sam te ubio. Da. Ipak moraš si svakako da izbjegavaš, to nije do puške, nego do izbjegavanja. Da. Brate, idem kroz ovu kuću, ne znam gde si. Pa ja ne znam gde sam ja. Ja stvarno ne znam gde si ti. Nija. A jeste, bravo, pa dobio si najveću pušku, ono, na svetu. Daj sad ja tebe jednom da ubijem. Ajde. Ajde, dođi. Dođi u kuću. A rekli smo nema više besplatnih killova. Dobro, dobro. Ovo! I to je meni bio jedan besplatan kill, zbog nečega. E, skoro trebamo da završimo video. Pa, hoće, ljudi, hoćete još jedan video? Mislim, part... Kao da napravimo dva parta u ovom. Tako da, ajde, napravit ćemo dva parta. Ovdje ćemo samo da kuliramo i onda kad... I onda kad možemo da napravimo part 2, onda ćemo da počnemo da snimamo, pa... E, vidimo se u part 2. Ne, sad ćemo da... Ej bre, 9 minuta je trajao video. Pa ne možemo više. Ljudi, ajde, čao! Čao ljudi!